Dobro, da, Milica, kako se evo okupili smo se ovdje na otvorbenog salona? Koliko posvećaš vremena nezi, lepoti, tako dalje? Ja mislim, jedva vas čekam na promociju moje knjige, prvo to da vam kažem u likom broju, znači živim za taj dan. To će biti vrlo uskoro. Posećujem vrlo često, mislim vrlo često, nemojte da gledate moj izrastak, čekam da malo se poravi kosa, da izvučem neke pramenove, ali ja se sa Gagom Don već poznajem, dugo se poznajem. Gaga je baš meni izabrala da budem eto, lice ambasadora lice njenog frizerskog salona Dora Lux i što je meni posebno čast i zadovoljstvo, prvenstveno što se toliko znamo, a drugo što sam ja uvijek tu da potrčimo pomoć. Jeste, jeste i mnogo će biti izrađeni, tako da ajde da napričamo o tome sada. Ovo je pozivan dan za Gagu, ja sam mnogo radujem, ona živjela za ovaj dan da otvori ovakav salon, ja sam odušena je kako to izgleda, to je malo s kockom, sve u jednom, tako da uvijek se sami i vola bi da to krene onako kako ona zasluži. Molim! Dođi, ljubavi, to mi. Pojavit ću se. Ok, hvala. Poznat ćemo ući kada. Ja sam pokušao. Pa vidiš, sačekaj mi, idemo zajedno, važi? A kako vas pitao, Štefan? Mama! Pa znači. Čini se rukovodiš? Pa da ću se čekaš tamo. Ovdje, dobro. Pa znate šta, čime, srcem, emocijom, nije lako to hiljadu, da kažem, biti opet majka svom detetu. Opet ne smeš da budeš, ne možeš da budeš prestroga, ne možeš da budeš blag prema njemu, kao i svaka majka kada dete odgajaš sama, onda je on centar tvoga svemira i tako pokušavaš ne da mu dovodiš za sve, ali opet da on oseti da te ima u svakom trenutku. A kako se organizuješ kad recimo moraš da budeš odsutna kad pa evo vidite, koga čuva? Evo vidite, sve vam je jasno. Uvijek ide sa mnom. Počeli smo da idemo u bioskop, što se meni najviše sviđa, jer to je jedino što mi uskrati, što mi je bilo uskraćeno. Ali sad idemo na crtiće, gledamo crtiće zajedno, čak smo i pogledali. Bio mi spetno, ne izlazim, ako mi to pitanje, tako da ne mogu se želim koga čuva. Osjećajni smo jedno drugo. Maksimalno subote i nedelje su naše, 24 časa maltretira, ali radnim danima ne spašava vrtić. Stefane, kako maltretiraš mamu? Kako me maltretiraš? Što kažeš? Šta tražiš da te kažem? Jel? Uvatila ga što se. Njegov otac ne postoji, tako da njegov zanima. Da li ste ti želite vratiti sve sve? Ne, o tome ne pričamo. Tek sam u renoviranju stanu u pravim sobicu. Nemojte moliti. Ne razmišljam što o tome. Mislim da mi je ovo dovoljno trauma za cijeli život. Dovoljno. Kažem da me ne shvatite pogrešno. Kada sam u tog noći i posle i za vrijeme onda samo želiš da sve prođu kako treba, da sve bude lijeđu i ne razmišljam da to ne da to što sam našla vanju ne mora da znači da sam požela da mi a brak mi je život, što sam i dobila? Brak mi je. A kako se uklapate ti Vanja i Stefan? Prelepo, provali smo jedno prelepo leto i mi dvojki sve u potpunosti razumaju. Da li postoji mi imaš pravi radiš u oštaciju? Pa teško je vjerovati ko se vjeruje. A koliko ti je teško bilo da uopšte poveruješ Vanji i da stekneš poverenje u njega što se tiče Stefana? Pa bilo je teško, ali Vanji ja se znamo već jako dugo. I onda dovoljno smo se upoznali da ja znam da je on čovjek koji neće da me slaže, da me prevari, izmanipuliše ili ukrade što su prethodno dva momka radila. Tako da ne volim puno ni da pričam o tome jer ko zna šta će biti sutra, niko ne zna šta nam donosi dan, šta nam donosi noć.
pogotovo kad se opečeš i misliš da je ljubav za sva vremena, onda shvatiš da je to daleko od toga i ispredeš budala, pošto uvek ljudi osuđuju, niko ne shvata i niko ne može da razume. Zoran, koji savjet bi dala Milica? Da ne bude nevita, da ne veruje, ali opet čovjek polazi od sebe, uvek kad me pitaju šta bi umela, promenila bi sve, samo bi rodila njemu. Ali kad te mama nauči, ja mamu krivim mnogo, kad te mama nauči cijeli život da ko tebe krivom ti njega, ko tebe kamerom ti njega krivom, onda ti tako živiš. I na takav način doživljavaš život, da uvek treba da daješ, bez obzira kako ti loše ljudi radili, uvek si raspoložena i daješ svoje srce u potpunosti. To sam ja, ja sam i juče pomogla, videli ste sigurno, ispratili ste, pomogla na Adi se organizovati na taj prijeđaj, hajde žetko smo okrepile nasilje, na prvi smo mali stvarne, da se novac da za te žene, da je teško žive. Tu sam ja ambasador i ja sam liče pokupila tu djecu, da je šlaga, da ima roditelja, ima i otišao, jedna sam žena prihvatili i tamo zaista ljudi žele da izađeš u susrušku. A da li to znači da ćeš ti Stefana vaspitavati kod njega kamenom i ti da i on posudu da? Ne, ja njega već učim kod njega kamenom, ti uzmi stijenu pa ovako sve tako da ga poplavi. Tako da ne, samo ga to neće učiti i ne želim uopšte da bude dobar kao ja. Mislim, dobar kao ja, znam te ono loše pričati i prosto mi lepo ne znači. Kad kažem da sam dobar čovjek, to moje djela pokazuju, ali opet ne bih vola gdje je naivan i dobar kao ja, vola da bude pameta što već sada jeste, dok je već priča engleski. Hoće i mađarski ovako sinoć je pošao na ideju da onda me postavlja mi potrebam sva što on sam mađarski da kažem zvonko. Samo to ne može ruski, engleski, ali mađarski. Jedno. Mnogi misle da ti je duže neki stendič u hodiš. Šta? Pazi. Bila sam na vašem i bila sam jer ta moja ideja me podigla na noge. I tu su skočila i zahvala se mnogo Aleksandra Prijović i Sofiji Milošović. Ja sam izvinjala koji je jednostavno žena zahvala generalno što su mi pomogle, ali ako vam kažem sad imam nacionalno pojenstvo, to znači da više nisam ugrožena. Znači, konačno sam dočekala i otko 40 godina nacionalne penzije. Tako da... Pa možda ne mogu da razumem te osude, zato što ja to gledam sve drugačijim očima, ja na život gledam drugačijim očima. Ja sam neko ko to ćete čitati u knjizi, vidjet ćete. Ja sam neko ko cijeli život misli pozitivno i ne ide nikad, ne vraća se nazad. I ne osuđujem nikoga. Znači ja kad vidim tebe, ja ću reći, ovdje ti je predivna kosa, i prele proči, nikad neću da kažem, ovdje ti nas. Zato što to jednostavno nisam ja. A ljudi će odmah na osnovu jednog članka novinama da te osude i da upričaju najgore o tebi, da te nisu niko znači. Ja to ne radim, ne bavim se tim stvarima, zato spavam kao beba, da sam to spomenula, imam miran san i srećna sam. Mislim, meni se u životu sve, zbog toga sam i napravila taj mali brend, sve dešava i vrti oko sreće. Ako mi se sreća, nisam svoj. Da li ti se čini da si možda ponekad prestrogo izgledaš Stefana Novčića, da si naravno čini neko nekako nisam premijera? Pa ne, baš sam blaga. U odnosu na ono kakav je on bio prema nama i šta je on nam uradio, baš sam blaga, ali to neće biti slučaj u knjizu. Kad kažem sve i kada kažem ono, u stvari, kako se desilo, kako se desilo i na koji način je uspeo da laži za ono što je, da vas prevari, da vas pokrade i sve ostalo, niko neće ostati imao na takve
stvari, jer takvih prevaranta danas ima mnogo. I ta knjiga jeste da bi žene bile oprezne, eto tako da se izrazim, da znaju da ljudi samo čekaju, muškarci samo čekaju kada će da ih prevare. Jer ja sam to osjetila na svojoj koži. Jeste, mnogo je bilo teško, ispukala sam svaku stranicu svoje knjige, ne po jednom putu, mnogo više puta nešto se pisala. Mislim da to nije ovako zanimljivo. Nismo pričali ovako na tu temu. Mislim da je... Da ne, ja bih izgubila sebe boreći se za pravdu. Tako da. Čekaj, nekada ću pošto je to. Hvala vam, Milica. Hvala vam, Milica.